Ovo je ulica Nikole Pašića. Evo, pogledajte. Evo i s ove strane. Ništa drugo neću da vam kažem. Čućete u snimku. Ali ono što je najvažnije, najbitnije i najljepše za one koji shvataju život u ovom gradu na način kako to otprilike to i ja radim. Pre svega da nam bude lepo, javit ću vam. Evo pogledajte. Svetiljke u ovoj ulici su upaljene. Svaka čast radnicima komunalca. I deca više kad se vraćaju škole neće da se plaša. Eto, 19 časova. 2. februar.